pobjedu, u stvari dve utakmice koje dolaze u jednom dobrom trenutku za nas, bez obzira na formu ili nivo koji smo postavili do sada, mislim samo u odnosu na rad koji nam još uvek predstoji. Momci su do sada, ja sam to više puta podvukao javno, a i njih javno pohvalio u nekim našim internim razgovorima, imali izvanredan odnos prema radu i obavezama i ponašanju svih reprezentativaca je bilo besprekorno. Nismo imali nikakav problem ni u jednom trenutku, niti na terenu, niti van njega i ja to stvarno moram da istaknem. Trudimo se da sve to što pripremamo da pokažemo na terenu i mislim da smo naznaku nekih stvari koje možemo da uradimo pokazali i prikazali u ovim poslednjim utakmicama. Interesuje me kad smo pripremali ceo program priprema da što jače utakmice uspemo da organizujemo do samog prvenstva. To nam je i te kako potrebno i jasno da samo tako možemo da uđemo na jedno izuzetno teško takmičenje kao što je svetsko prvenstvo, spremni na duele koji nas čekaju, jer sigurno ćemo igrati kako u većoj grupi, a tako i nadamo se i u kada budemo ukrstili sa izvanrednim reprezentacijama koje su i osvajači medalja sa poslednjih evropskih prvenstava i tako dalje i kandidati opet za neke od medalja na ovom svetskom prvenstvu. Na tome, ova dva, u stvari tri protivnika koje smo uspeli da dovedemo kao naše goste su izuzetno jaki, ozbiljni. Argentina je između ostalog i primer odnosa igrača prema adresu svoje zemlje i oni imaju taj jedan izuzetno naglašen patriotski odnos u svim sportovima, pa tako i u košarci i to se vidi u njihovoj borbi kada su na terenu, prema tome meni će biti izuzetna čast da vodim našu reprezentaciju protiv jednog olimpijskog pobednika više kao što je reprezentacija Argentine, pogotovo koja ima u sastavu takve igrače koje je malo pre Sibinović pomenuo. Hvala. Imate priliku naravno i da postavite pitanja. Izvolite ukoliko imate pitanja za nekoga od učesnika konferencije za medije. Samo bih zamolio naravno da se predstavite pre nego što postavite pitanje. Izvolite. Aleksandar Todorović, sportski žurnal. Da li možete da kažete kakva je situacija sa povređenim igračima? Koliko vam to otežava proces trenutnog rada i do sada? Mogu da vam kažem, Teodosić je juče prvi put izašao na teren posle njegove povrede skočnog zgloba, radivši samo prvi deo vrlo lagano treninga, on još nije spreman da odradi ni deo treninga sa nama, prema to mislim da neće biti u sastavu za ove dve utakmice, ali on nastavlja sa svojim radom, tako da ja očekujem da u vrstu će već biti sa ekipom i mislim da će ona prva utakmica biti za njega provera njegovog stanja. Što se tiče Krstića, i on je konačno u nekom trenažnom procesu, ne full, ali juče je odradio trening sa ekipom do jednog određenog nivoa, jer i mi tu opet treba da vodimo računa o tome da ga postepeno priključimo do nekog potpunog priključenja. Što se tiče drugih, Nedović dalje stoji jedan znak pitanja vezano za njegovu prosvetu, povredu koja je vrlo delikatna i moramo da budemo jako oprezni što se toga tiče, to su povrede koje jednostavno nema nikakvih pravila. Dalje pravimo još tih, kako se zove, ispitivanja i analiza i želimo da budemo potpuno sigurni da on može da izađe na teren, još uvek je sa čitom na tome na njegovom trenutku, sigurno ove sledeće par nedelja nećemo računati. Neko drugi su svojih domaka priče, niko od njih nije preskakao treninge, niko od njih nije tražio nikakav poseban tretman. Danas ih je na fakultativnom treningu bilo 8 ili 9 igrača koji su došli da odrade svoj deo individualnog rada. Mi imamo trening danas popodne u 6 sati ili pola 6. Pogrešiću poslednji pred ovu utakmicu. Tako da smo u nekom normalnom trenažnom procesu, predstoje nam 2 nedelje, da na neki način
napravimo jednu određenu poboljšanje u odnosu na, na igru kako odbranbenu tako i napadačku, a s druge strane opet ne smemo zaboravimo taj jedan aspekt koji je meni jako bitan, a to je ovaj, naša atletska spremnost i čeka nas opet još jedan dobar jedan mikrocikus tog dela rada koji ćemo u vršcu naravno obnoviti tu nešto malo čarovnu sekundu. A, nismo puno tako da idemo dalje da probamo da tu ovaj, podignemo još više taj naš nivo. Mislim da su tu momci pokazali jednu izuzetnu spremnost da iz odbrane i tog nekog pešu od nacima navoda košarkaškog grada, da odatle traže našu šansu da traže našu pobjedu. Sa tim stvarno mogu da budem ovaj, zadovoljan. Hvala, izvolite još neko pitanje. Izvolite. Na klub. Ja se nadam. Sigurno ćete vidjeti ovaj prvi deo, da je najtanje na klubu. Dobro. Empa kaže, nije najtanje, kaže jedete dobro. Boga bi tu nema, tu malo pomoći. Izvolite dalje, ako što neko pitanje. Aca Krstanović, Sportska centrala, ako možeš za Radujicu jedno pitanje. Koliko si zadovoljan svojim, da kažem, napretkom forme ovaj, i da li ima još prostora za napredak u ovih, ne znam, 15-20 dana do početka takmičenja? Pa mogu da kažem da sam zadovoljan od početka, vidi se sigurno napredak i vi vidite i treneri i svi ostali, ali pa naravno da ima još prostora, ne mogu da kažem na koliko sam trenutno procenat spreman, ali Jel tačno je bilo puno trčanja ili? Može se reći da je juče. Hvala. Hvala, Rado. Rado Nikolić, sport za selektora Aleksandra Đorđevića. Da li će Nenad Krstić eventualno koji nije zaigrati na trofeju Beograda? Pa to je jedan znak pitanja i za mene, baš danas ponovo ovaj, među trenerima raspravljaju o tome. Bilo bi dobro da se polako uključi, sigurno će biti ovaj, u ekipi, međutim moramo da budemo jako pažljivi, gde smo napravili grešku gde je on sa prevelikom željom ušao na Koponik u trenažni proces, a još nije imao noge spremne, tako da se ta upala kolena i tetiva za kolena povratila njemu. Tako da moramo sada malo pažljivije. Bilo bi dobro da to bi provedena trening od njega i zbog neke opuštanja i tako dalje, ali on je daleko od forme igračke. Da li ćete tokom ova dva dana igrače koji imate na raspolaganju, pretpostavljam i ovog naknadno pozvano člana B selekcije Miloša Milisavljevića, rotirati ili ćete u dogovoru sa kolegama od svih 14? Ili klasično Saša 12 za utakmicu? Pa, pošto su nas gosti pitali da li mogu da skinu 14 igrača, onda će neki i mi to isto uraditi, ali mislim da je to nama to sada bilo praksa. No, samo na ovom periodu u Francuskoj smo imali obavezu da skinemo samo 12 igrača, tako da smo uvek odmarali po jednog. Ovaj, uz te osjećaj koji je bio povređen. Tako da mislim da ćemo biti 14 igrača i ukoliko bude prilike da dam neke minute i naknadno pozvanom Milošu, zašto da ne? Zato je tu na kraju krajeva da na neki način i pokaže i on šta zna. Međutim, ovom trenutku mislim da nam je u interesu da se mi uigramo, da igramo naše već neke oprobane, da tako kažem, sisteme obrambene i napadačke i da što bolje napravimo što bolje što pre dođemo do forme potrebe za trenutku. Može još jedno pitanje za selektora. Jeste bilo odavno, 1998, kada ste igrali protiv Argentine na svetskom prvenstvu, da li je ostao neko iz ekipe ili stručnog štaba koji sada dolazi
Grbiću? Davno je bilo. Što smo ušli? Ne. Da, nisam. Možeš? Ako može ovdje pitanje, samo ovaj, djeluje da smo hteli i želeli pobjede u svim ovim pripremnim, odnosno u većini pripremnih utakmica. Da li je to plan i za sutra, odnosno da li se ide obavezno na pobjedu ili smo ipak u nekom, da kažem, tom pripremnom modu, pa rezultat pred domaćim publikom nije bilo. Da. A mi bi ako može ja mislim da nijedna reprezentacija koja se priprema za bilo koje takmičenje ne igra utakmicu na izboru. Iako su priprema. Ne vjerujem da je bilo tko toliko dobar da isplanira ili da vodi utakmicu s grupe i da igra na terenu da bi iskreno. Ja ovi takmičari momci su takav je tak, zato su i tu gde jesu, zato što imaju svega i želje, i želju i znanje da pobedu. U tome tako mislim da svi želimo da uvek pobedu pomažu da odbiju za sve. A da li to znači da smo mi onda toliko dobri jer smo uglavnom pobeđivali na ovim pripremnim ili već sada da smo toliko dobri ili? Hvala i čeku pitanje. Ali vrti, Vladane. Pa ja sam moj debiju radio već u Nišu. Ali rodnom gradu. Ne znam. Kad budem izašao na teren, verovatno, ali pomoći će oni da sve to prođe u roku minuta. Hvala, još neko pitanje? Ako nema više pitanja, hvala vam još jednom koristim priliku da pozovemo publiku da dođe što većem broju u Kombat arenu, u subotu i nedelju, a će Vladan Trofej Beograda, prijatelji doći, bit će dobre. Hvala vam još jednom.